na pohodu veternicom od izvora do ušća. Dolinom Bogom danih lepota. Poljanicom zaboravljenom i napuštenom. Tamo gde se gase lepe tradicije. I gde rode sve ređe sleću. Ostaje li bar vera u bolje dane? Na pohodu veternicom od izvora do ušća. Dolinom Bogom danih lepota. Poljanicom zaboravljenom i napuštenom. Tamo gde se gase lepe tradicije. I gde rode sve ređe sleću. Ostaje li bar vera u bolje dane? U Mijevcu počinje klisura veternice koja se proteže delom i kroz Leskovačko polje, odnosno u Poreči. Na ovim prostorima još ima nečega što podsjeća na doba Turaka, kao što je potez kraj veternice Abazovo. Posle Turčina Abaza, ovde su se naselili Mančići, a sa zemljom su nasledili i taj nadimak. Vremešnog domaćina Stojana, koji pravi buriće, zatekli smo u radionici. Moj tatko je bio pinter i ja sam teo da učim s njega i on mi je sve pokazovao, ali nije dao da ga se strgujem, ti mi pokvariš duge, znači. A mene je vuklo me je to, znači. Kada on jedan put započeo na bure i dolje jedan on si natoči rakiju i oni pije rakiju, a ja uznem one duge, prvo pregledam na čap, ima čap merila, znači, koje se meri, da bude tačno. I ja vidim prvu dugu kako je on sastrgao. I ja viknem, vinge, vinge, vinge. I dok oni piše rakiju da još, šta si uradio on mene se izdra? Ti si mi pokvario, ti ne umeš da sastrguješ ti ono. I uzeo je čap i sve redom je pregledao.
Samo kao on je to, bila je taj dobra, ali on nađe ka samo jedna duga nije dobra, ovo je sve dobro, možda radiš. Radite li sad buriće ove? Radimo, pa ovo sam prošle godine radio, to. Evo on ima li kupaca? Pa on si dotera duge. Njegov materijal dotera, ovo mi jedan dotera i on nema šinu, ovo sam ja postavio da mu staru šinu. Dobro, da li je bilo ranije ovdje u Poljanici ovog zanata, pintera? Pa imali su. Imali su taj jedan moj kolega što je bio s mene, Jovan se je zvao, on je umro čovjek. On je iz Mijoce. Imali sada? Sad ne postoji pinter. Niko to ne radi više? Niko, to je jedini što sam ja u životu ja. A ni jedan na gore nema pinteri da pravi. Buriki, kace, nema to ti. Međutim, vodenica koja je nekada hranila celo selo zapustila je. Od kada ne radi vodenica i zbog čega? Zbog vode. Zbog vode. Treba se navrati jaz, treba se voda očisti. A drugo je sve ispravno stanje. Nema ko da radi. Ja sam ne mogu da očistim vodu, tu mi treba dosta radnici. Kada je prestala sa radom? 63. godine, znači tad kad su pali mostevija, odotle je stopirano i nisam upustao, probuvao i tako. Jednu godinu bi je probaja i malo ide voda, dođe druga, odnese, zasipa, a taj pokojna žena mi kaže, o Stojane, imam luku 60 ara i ona ide pomalo voda, prorije u krtinci, znaš, vodu i kaže, što napravi bedu, ne mogu da prođem skrave i od one vode, od ono bačkalo, ukini vodenicu i načisto i tako i bilo i ništa. Ima ovdje priča o vodenicama, o vampirima vodenicama. Da li ste čuli te priče i hoćete mi ispričati? Pa ja sam začuo tu priču od vampiri. Ali oni ne ilaze, oni dolaze u toku nijedno vreme, ne ilaze oko 2 sata, oko tamo, vamo. I oni šunjore, znaš, ali na svetlo odbegavaju od svetla. I sad nisam video, ali puno put sam, moj otac mi kao, bre, tropa nešto, da nesu to vampiri. A on se cenio, a nismo videli, znaš, a možda i imaju stvar, ne znam, tačno. Jedan zakrati žito, znači, a ima čakataljka, neki zaustavi čakataljku i djavoluvali da bi omećali naši nešto, tako su i oni isto vampir, šta je sebi to. Možda je stvarno, možda. Život kraj reke, kad je bio gorak meštanima, pamti se 1963. godina. Kad sam se digao ujutro, vodenica je bila sve 50 džaka, sve u tinju, most je bio potonuo, imao sam 60 ara luku gore, kukuruz, i sve je bio jedan struk ostao, a bio je zasipano, nije odneseno. Tada je bila poplava, a inače, lepo je živjeti pored reke. Reka ima i svoje prednosti ovdje. Pa ima, znaš to. Evo, ranije bilo je djeca se kupao i sad se kupao, znaš, u vodu. Tu smo se rodili. Tu vodenicu imali. Vodenicu smo imali. U ono vremena kad je bilo siromašno stanje, ljudi nisu imali, moj otac je bio vodeničar. Te kuće su bile gore siromašne. I dođe žene, kaže, Dobrivo mu je bio ime. Dobrivo daje lebac će pomru deca, ona puni punu torbu i dagi brašno, ali imalo je mlijo, bilo je bogatlavić, svinje po dve, trpao, ovakve se čuke naprave. A ljudi su patili to vreme, bilo je takvo, imali kude su sirotinje, a mi smo bili dobri sa te vodenice, znači, brate, kaže, sad se je sve ukinulo, nima vodenica, nima valjavica, nima. Ima danas koji deca i ne znaju mlada šta je to vodenica.
Najveći događaj za meštane u minulom veku bila je struja. Ko je imao staklene lampe, ko ne je imao one čurljivke lampe, i zapali, i tako se živelo, večerao, ona svetutska lampa, koliko da se vidi. E, neki, mi smo si imali staklenu lampu, znaš, i upalimo, i tako se živelo bez struje, ali nije kao sad, sad imam, imam i mlinče, imam i mašinu, abrikter, radim buriki. Ovde u Mijevcu je uglavnom sve po starom, samo je nov most. Ti mostovi su ipak kasno stizali, jer žitelji su desetkovani. A nije ni čudo, pošto su živjeli u zabitnom i besputnom delu Južne Srbije. U okolne gradove išlo se samo peške ili konjima. Tako smo se i mi džipom lovačkog udruženja Fazan jedva nekako probili do prve kuće u Lalincu. Selo je s desne strane Veternice, raštrkano pod Visom Brezović 1120 metara visine. Naziv potiče od familije imena Lalin. Sa 597 stanovnika iz 1948. spalo je u 2002. na 150. Kuća Antića, prva kuća u Lalincu i već ovde na prvom koraku vidimo da se ovde zaista teško i čemerno živi. Evo, predstavit ćemo članove porodice, majka sa sedmoro dece. Da čujemo kako se zovete, koliko godina imate. Ja Antić Dragan, 23 godine. Antić Saša, 26. Antić Srebra, 8 godine. Nešao Antića imam danas. Vi ste domaćica, majka? 49. 49. Dalibor, 19 godina. Anti Suzana, ali imam 27 godina. Suzana je najstarija. Da. Anti Kmira. Vi ste ovde domaćica, brinete o tome da... Anti Kmira. Brinete o tome da... Nemamo uslovi. Da spremite ručak. I da li vam pomaže ćerka? Suzana, pomaga. Zajedno radite? Zajedno. Dok su oni u šumi, vi? Pa mi, slep, slep, da operemo, da očistimo, to je. Pa nije lako svakog dana spremiti tri obroka. Šta spremate? Pa snađujemo, pa sulj, krompir koje ima. To se kupuje ili gajite? Pa, kad kupujemo, kad našo. Da li imate vašu baštu? Pa ima sad ima nešto, ali slabo mi je. Radim svakog dana, pomažem, perem, čistim, spremam. Mora se? Da. I tako. A ko vodi najmlađu seku u školu? Pa, svi. Ko stigne? Pa da. Saša, ti si ovde, sticam okolnosti, glava porodice. Ovo je prva kuća u Lanicu. Prva, jeste.
Dosta se skromno živi ovde. Ma teško. Nemaština je teška? Teška. Putevina nema svega. Niko ne radi u kući ovde? Niko je ništa. Živite sa majkom? S majkom, braću, sestre. Pa dobro, Saša, kako živite ovde? Operemo! Treba pohraniti porodicu. Ti si najstariji, brineš o ostalima. Jeste, berem drva, čumur, pravim i to je. Jel se prodaje to? Pa jeste. Kako to prodaješ, kome? Po vranje prodajem, po. Tako. E ti braća pomažu? Jeste, svi. Radimo zajedno. Idete zajedno u drva? Jeste. A dobro, bez para je teško živjeti? Teško, mnogo teško. Nemate nikakvu pomoć od centra socijalne rade? Ništa. Jeste imali ranije nekada? Ma jeste nešto malo, ali slabo. I put dva puta i to je. A šta sam vam rekli, nemate uslova za to? Ma ne uslova nego što znam, mi se ne trudimo i tako. Niste tražili? Pa par puta smo tražili, oni batališi, mi više ne idemo i tako. Dragan je 3 godine mlađi od Saše. Jeste. Pomažeš bratu? Jeste, pomažu. Šta radite sve? U drva, čumor, tako. Nije lako živjeti ovde? Nije. Ti si završio škole, šta? Jeste, 8. razred. Najmlađa sestra u 1. razredu? Da, jeste. Sad će u 2. Pa nije baš blizu škola, u Golemom selu je škola. Nije, ide s autobusa od Mijevca. A, do Mijevca? Da, peške. Pa da li ispratite? Jeste. Ipak, zimi je teško. Jeste, zimi je ispratio. Hladno? Jeste. Ima li vukova? Pa, onako. Pojavi se ponekad? Pa, ponekad se pojave u zime. Dalibore, koliko godina imaš ti? 19. 19 godina? Da. Jedno vreme si živeo u Orubici? Da. Kako je došlo do toga? Pa oni su me zvali, dolazili su i posinili su. Posinili te? Da. To je jedna porodica koja nema djece u Orubici? Da. Koliko si dugo živeo u Orubici? 5 godina. Kako je bilo tamo? Loše. Veoma loše. Napustio si kuću? Da. I vratio se ponovo svoje porodice? Da. Zbog čega? Pa me tretirali su. I tako. Kako? Pa sve sam radio, ali nisu bili nešto zadovoljni. Uvijek su bili protiv mene i napustio se. To je jedna bogatija porodica? Pa da. Znači ali... nije morao se živi tamo ipak? Nema. Bolje ovde u krugu porodice sa braćom, sestrama? Da. Radiš i ti nešto ovde? Radim u šumu. Oruglica je tamo iz onog brda. No, Daleko je? Pa daleko od ovde. Put je loš? Odavde je daleko. Nema put ništa. Da li smo zaboravili ljude koji žive poput osmočane porodice Antića? Niko ih ne pomaže, ni Centar za socijalni rad, ni mnogo hvaljene humanitarne organizacije. Jedino ih ne zaobilaze pozivi za izbore i za vojsku. A malo im treba da budu srećniji. Da li će neko najzad shvatiti da će Poljanica i njoj slični krajevi opstati samo sa mladima?
Golema Luka pripada Lalincu i na samoj međi područja Vranja i Leskovca. Mesto u Klisuri, bogom dano za ribnjak. Izgradio ga na Veternici 50. godina čovek rodom odavde koji živi u Smederevu, ali nikada nije dobio dozvolu od leskovačkih vlasti. Propala je šansa da malo živne ove nezabečene ideje u Poljanice, gde je usamljena kuća Bore Stojkovića. Ovde živite u Klisuri i Veternice. Da bome. Malo nepristupačno, u odnosu na druga poljanička sela. Nikakvo nema ništa, samo muke, ništa drugo. Ne mora se, ali mora se. Put je veoma loš. Nema ništa, put. Samo traktor možda ideš i peški, ništa drugo. Koliko ima kuće u ovom mahali? Šest. Šest kuće svega. U danom staračka da ima više nego ovaj, nema ga tu ni živi. Sve, većinom stavim, 5-6 imam mladi, sasvim mlado nešto. Ono pobeglo, tišlo. S kim vi živite? Ženom i sinom jednom. Tu, ja. To imam u kuću za sad. A na strane imam decu, još potikano da izudalo se i tišlo. Imate čerke koje su otišle odavde, gde su one sada? Čerkele. Jedna je u Drvodelju, jedna u Brunuški Čipluk, jedna u Stance. Dakle, i u Poljanice, i Leskovačko polje, tu u okolini su sve? Tu su sve u okolini, ne. Da li vam dolaze? Dolaze redovno, kad za slavu sad radno vreme ne biva. Nego povremeno dolaze, onako, iz poštovanja. Teška je muka ovde živjeti? O, muka, bez muku nema, ne možete živjeti nikako. Samo muka, ništa. Peški, ako hoćeš nešto, ručno da pokosiš, da teraš kravčiki, seno, travu, ništa drugo. Imate stoku, čuvate se svoje potrebe? Samo koliko za naše potrebe, ništa više, ne možemo. Ostareli smo, nema penzije nikakva, nikakva nema ništa. Sve tešnjim krivudovim putem spuštamo se ka koritu Veternice. Tamo se skrivaju njeni biseri, dve predbrane i vodopadi.